Aneta, Bane, ja mislim da bi ti trebao da gledaš više sad svoje posla. Pitanje nije za tebe bilo. Dobro, nebitno. Gledaj ti svoje posla, gledaj sebe. Pa pitali me ljudi na intervju. Gledaj šta si ti radio sve. Pa pitali me ljudi na intervju, nisam ja došao i pričao sam u pubu, nego ljudi me pitali šta misliš o Mini Jacksonu. To ti na sledeću snimku bitka sa. Nisam ja seo sam i počeo da pričam. Tako da, Bane, molila bi te da... Dobro, sledeći put kad postoje pitanje oko tebe, ja ću reći neću da odgovorim, gledam svoja posla. Pa nije, pa ne znam šta, brate. Nebitno. Nisam ja seo i sam počeo pričam. Ma nema što da komentariš, mislim, on mene komentariš, strašno. Pa pitali su ga! Komentarisali su 25 ljudi to na intervju, nisam ja rado seo sam i počeo pričam. Pa što se tiče Mine i Jacksona, nego sam dobio pitanje, odgovorio sam na njega. Rekao si da misliš da nije sva svoja. Da. Bitno je da si ti sad svoj. Pa ja nisam. Ali mi je bilo postavljeno pitanje za nju, tako da sam za nju odgovorio. Kad postavljeno za mene, ne kažu za mene. Dobro, to je njegovo mišljenje. Svako ima svoje mišljenje. Spominjao si eksplicitne snimke. Da, nego sam da mi je to... Dobro, to smo već komentarisali. Da mi je to bilo malo čudno i da nisam ja to komentarisao. Naravno, ja stvarno se ne mešam u to što nema veze sa mnom. Bilo mi je postavljeno pitanje oko toga i ja sam rekao da je meni to debilno i da mi je to nenormalno da ti uzimaš, šalješ klipove drugih nekih učesnika, novinarima i to. A to je stajalo već na internetu i... Da vodiš svoje živote, pošto sam čuo isto da se jedan bivši ukućanin bavi sa mnom i sa Borom, da pravi neke slike i ostalo, tako da je meni to nenormalno. Bavi si, treba da se bavi i mučite te lanci. Meni je to baš nenormalno kad izađeš iz realitija i dalje se baviš realitijem, praviš neke slike, nemaš preča posla.